Somos, 2018. Od 14. do 20. aprila. Svi koncerti do sada bili su prepuni, stiče se utisak da je publika zaista željna ovakvih koncerata, samo im treba izgleda ponuditi. Pa čini mi se da je to uvek ovaj slučaj. I baš svirajući danas razmišljam, pošto je program bio ipak relativno modern, bez obzira što je Bartok već skoro 100 godina, ali bila je jedna premijera, jedno drugo savremeno delo, pomislila sam da je to je prosto eto opklada koju na koju nešto na što se kladite da date
publici neku vrstu izazova koja nije uobičajena i ja mislim da festival treba tome da služi, da ne treba se ide u one konvencionalne programe gde smo svi sigurni da će to biti okej. A pritom su dela bila interesantna, raznovrsna, dobro bilo i neki klasični 20. veka, tako da eto, to je bila neka naša opklada sad, ali smo dobili, čini mi se da jesmo, zato što je puna bila sala, što je uvek super, i za sve koncerte, da, pravo ste, je baš dosta publike, i nekako lepo su reagovali, tako da eto, i oni su nešto čuli novo. S obzirom da ste ovde u dvostrukoj ulozi, ne samo kao umetnica, već i kao organizatorka, koliko su ovakvi festivali bitni za kulturni i muzički život u Srbiji? Pa mislim da su od presudnog značaja, jer mislim, ja sam Beograđanka, onako nekad rodila se u Beogradu, pa sad već živim 25 godina u Parizu, ali u stvari i to što živim u Parizu i to što sam se rodila u tim glavnim gradovima, a sviram svuda, mislim i po malim i po velikim gradovima, mi pruža tu mogućnost da vidim kakva je situacija tamo i vamo, i strašno je važno da se sve ne događa samo u glavnom gradu, ili kod nas je to ipak i dalje dosta centralizovano, sve u Beogradu, eventualno u Novom Sadu, možda nešto malo u Nišu i to je to. Tako da mislim da su ove stvari strašno važne. Mi još nismo, nemamo ni tu strukturu, mislim, infrastrukturu da se ljudi pomeraju tako brzo i da idu iz grada u grada, slušaju neke koncerte, tako da za sada je važno da se u tim manjim mestima održavaju isto toliko kvalitetne stvari koliko i u Beogradu, mislim, nema razloga, a ima publike za to, ima interesovanje. Milice, da li je ovo tvoj prvi nastup u rodnom gradu? Nije, imala sam već solistički nastup koji je bio u Gradskoj kući i tom prilikom je bio pozvan i naš ansambl Au Au, tako se zvao, koji je sačinjavao 5 udarača. Imali smo onako baš jedan spektakularan nastup gde smo prikazali muziku iz raznih epoha i razne udaračke instrumente su, to jest publika je imala priliku prvi put da se upozna sa zvukom marimbe, vibrafona, gonga, tako da sad kad smo obavestili naše najbliže da ćemo imati ponovo nastup, bilo je kao, ja, hoćete svirati nešto od onoga? Rekao, ne, ovo je potpuno drugačije, ova muzika je po 21. veka u suštini, ali evo imamo kompozitore. Ali da, nije prvi nastup. Odakle ljubav prema udaraljkama? Pa, ja mislim da je od uvek taj neki ritam postojao. Da budem iskrena, najveći uticaj je moj profesor Srđan Polačković, timpanista beogradski, učinio na mene, i Nebojša Jovan Živković koji je održao koncert kada sam ja prvi put imala priliku uopšte se susretnem sa marimbom u sinagogi, jer u to vreme nije postao YouTube, nisu postali CD-ovi, znači čekao si jako dugo da bi tako nešto čuo, i ja kad sam otišla u sinagogu, kad sam prvi put čula uživo marimbu, bila kao, wow, šta je ovo, ja to želim da radim, i tako je u stvari moja ljubav sa tim se otkrila. Uživali smo u ritmičkoj energiji i strasti same muzike, letele su šerpe, note, bio je tu i bič, zaista je publika dobila i više od očekivanog. Znači, tu su bile, predstavili ste se sa raznim kompozicijama večeras, ali i sa retkom muzikom 19. i 20. veka. Tako je, upravo ste. Inače, muzika za udaraljke jeste muzika 19. 20. čak i 21. veka, i najveća ekspanzija jeste nastala u 21. veku, jer kompozitori sada maksimalno pokušavaju da iskoriste sve udarač instrument. Imali smo večeras priliku da vidimo sa gudalom da se svira vibrafon, činela, da se s raznim palicama kombinuju određene udariljke, da se svira prstima, kineskim štapićima. Znači, želi smo publici baš onako da prikažemo da je to i klavir i udarački instrument, zato se i zovu sve te vibracije. Tako da je to kao, onako bila nam je želja da sve prikažemo.